I pozdrav svima i dobro došli u novi kripto portfolio, našu nedeljnu emisiju gde pričamo o Bitcoinu i drugim kriptovalutama i vestima iz sveta kripta, a dodat ćemo sad malo vesti iz nekih tradicionalnih financija, čisto da ispratimo trenutnu situaciju. E sad, na samom početku, BTC manje više stoji u mestu, idemo između nekih 38 i 42 hiljade, što s obzirom na celokupnu geopolitičku situaciju uopšte nije toliko loše. Ono što ste verovatno primetili je da ima malo više ovih manipulacija, vraća se Bart pattern, vidite kako je volume skoro identičan na buy i na sell strani. Takođe imali ste ove ozbiljne vikove ovde i ovde ponovo pumpanje i odmah vraćanje na bukvalno istu cenu, znači vi ovde možda vidite da smo mi manje više na istom stalno, ali smo imali skokove gore i skokove dole, uglavnom veliki koriste ovakve situacije i uglavnom ima puno leverage-a tu, tako da budite oprezni kod trejda, ako radite leverage, naravno obavezno stop loss. E sada, pre nego što krenemo dalje sa nekim vestima, imamo jedan veliki kripto event u Beogradu, održava se jedna velika konferencija, prvi put u Beogradu, a gde bi trebalo da dođu ozbiljni ljudi iz kripto sveta i za sve one koji su malo ozbiljni u kriptu, ne bi bilo loše posjetiti ovo. Radi se o periodu od 13. do 15. maja u Beogradu, kao što sam rekao, u Bel Expo centru. A sve detalje možete vidjeti naravno na sajtu. Glavne teme su naravno blockchain i kriptovalute, NFT i Metaverse. Ovde također možete vidjeti detaljnije o svim temama koji će se dešavati na konferenciji. Što se tiče ljudi koji će gostovati, još uvek neki potvrđuju, ali oni koji će biti sigurno tu, jeste jedan sigurno najpoznatije ime je founder Tethera, imamo foundera ECD-a, tako da ozbiljna imena su tu. Ima tu još dosta ljudi, naših ljudi iz industrije i vidjet ćemo u narednom periodu ko će sve tu doći, šta se sve dešava, dakle bit će ono workshopovi, imat ćete priliku da upoznate neki od ovih predavača, da slušate njihova predavanja, da naučite novo nešto iz prve ruke. Karte možete kupiti naravno dole, imate i uz Balkantech kripto popust od nekih 15%, inače cena karata će rasti i sledeća cena se podiže tamo negde 6. aprila. Svakako za ovakav događaj ovo su verovatno jeftine karte. Ako uzmete i poredite sa drugim događajima, tamo je uglavnom 500, 1000, 1500, 2000 eura karta, tako da je ovo dosta niže od toga. Opet kažem, ovo nije sajam automobila da onako tralala, malo dođete da gledate, slikate se s kolima, ovo je ipak nešto malo ozbiljnije gde možete recimo da upoznate nekog, da naučite nešto novo itd. Ako ne možete dođete, postoji i online karta koja je isto nešto jeftinije, tako da link za sve to bit će dole. E sada, juče ili preključe odjeknula ova vest, a to je da se zatvaraju svi Bitcoin i kripto ATM-ovi u Velikoj Britaniji. Znate da su tamo počeli malo više da stežu, ali ono što je ovdje iritantno je način na koji se ponovo prenose ove vesti. Prenose se kao da se zabranjuje Bitcoin itd. Što nije uopšte, ne da nije tačno, nego je suprotno. Ovdje je problem način na koji operišu ti uređaj. Dakle, način na koji rade je način na koji su regulisani. Jednostavno nisu regulisani trenutno po zakonu i zato se zatvaraju. Ne zatvaraju se zato što prodaju Bitcoin, nego jednostavno rade na način koji nije legalan po trenutnim zakonima u Velikoj Britaniji. I šta je sad fora? Fora je da je ovo regulatorno telo tražilo da se oni zatvore ili da jednostavno poštuju zakone koji su u toj zemlji. To ne znači da je Bitcoin kao takav zabranjen, ali dobro, taj naslov verovatno više klikova dobije, što nam je naravno već poznato. Tako da, u suštini, gleda se naravno da ta regulativa bude što jača, a nažalost za neke ili kako god se uzme, ovde uvek ima dve priče. Dakle, ako hoćemo visoke cene BTC-a i da uđu veliki i da to mnogo skoči, regulativa mora da postoji jer oni koji imaju mnogo para ne žele da ulažu u nešto što je nesigurno, pogotovo ne u nešto što je pravno nesigurno za njih, jer tu su posledice mnogo veće nego rizik da li će Bitcoin da skoči ili da padne. To je prva stvar. I onda svi žele veću cenu, to regulativa je jedini način da uđe više novca i da bude veća cena, a sa druge strane ne želimo da nas previše regulišu i onda da ceo kripto kao takav
potpuno izgubi poentu. Tako da nije baš crno-bela priča, ovo valja, ovo ne valja. A, sa druge strane, u kriptu i dalje apsolutno sve možete da radite ono anonimno, tako da je i to i dalje opcija za one koji žele. Tako da i dalje imamo slobodu. Inače, na Margixu sa kojim sarađujemo već neko vreme imate bonuse. Ako već tradujete tamo, možete da dobijete bonus od nekih 20% ako ubacite preko $300. E sad, mene nije mrzelo, pa sam ja čitao detalje ovog bonusa, pa čisto da vam objasnim šta je, da se ne zaličete, da ne mislite dobijete pare koje možda povučete, nego ono, da budemo transparentni. Dakle, bonus se dobija kada ubacite $300 preko i tih 20% možete da koristite za trading i za finansiranje trejda. Znači, ne možete da povlačite taj novac i tako dalje i tako dalje, ali ko trejduje i ko već to koristi, može lepo da mu znači da plati eto sve te transakcije i fijeve i ostalo. Tako da s te strane nije loše, ali ako već koristite menjačnicu za trading, ako ne koristite, eto, možda onako nije lošo uz ovo da vam to sve bude jeftinije. Bar će vam prvih nekoliko tradova ispasti praktično džabe. Linkovi su dole. Postoje još neki bonusi, airdropovi, ali ako napravite volume $150,000, e sad to možda zvuči ovako ogromno, ali to je, računa se leverage tu, tako da ne mora da znači da je, da vam stvarno treba $150,000, treba mnogo, mnogo manje. Ako koristite 10x leverage, to je $15,000, ako koristite 100x leverage, to vam je $1,500 i tako dalje i tako dalje. Tako da svakako rizično, ne bi se nešto posebno bavio time, ali ovo je običan bonus da plati praktično vama fijeve, nije loš i to možda se koristi više puta, tako da nije loše. Možete ga koristiti na BTC-u da dobijete bonus jedan put tu, ako deponujete BTC i jednom za USDT, i eto, to vam je taj update. A sa druge strane, bare u Americi, senator Loomis žele da naprave zakon koji će integrisati Bitcoin, odnosno kriptovalute, u finansijski sistem i kaže da je taj bil skoro spreman. Dakle, ovde možemo da vidimo sad da li će to proći i tako dalje, vidjet ćemo, ali bitno je da imamo sve više ljudi u sistemu koji su ono pro kripto i tako dalje i koji rade, znači ne samo ono pričaju na Twitteru, nego nešto rade, da se zakoni tako naprave da su povoljni za kriptovalute. Tako da, dobra stvar, znači nije sve tako crno. Ove nedelje u altovima, ne znam kad je bila, uglavnom u vestima, zašto? Zato što je listovana na Binance-u i šta smo dobili, kao i svaki put, 30% skok i onda skoro vraćanje na staro. Znači, klasika, savršeno za trade. Od ostalih coina možemo da primetimo ponovo da ovi neki privacy coini skaču, dakle Monero, Secret, bilo je tu još nekih oni Z coini, uglavnom Z cash i tako dalje, dosta njih je skakalo tokom prošle nedelje. Vidimo Ripple, a odmah malo i Stellar, mada ovo nisu neke velike brojke što se tiče skokova. Uglavnom i Luna je bila interesantna prošle nedelje, dostigla je novi all time high i to ovakvom, da kažem, bearish trenutku gde nema puno all time high-ova. Idemo sad dalje, rekao sam u live-u da ću malo prokomentarisati NFT tržište i ovo su vam generalno jako, jako dobri podaci da vidite koliko je sve palo u suštini. Dakle, ovo su neke brojke, ovde imate koji je mesec, dakle 8. 9. 10. 11. pa smo u januara imali hype, februara je već bio pad, ali dalje vrlo visoko. I evo sad marta, prošlo je 10 dana, ako se ovako nastavi, bit će opet još niže, tako da interesovanje trenutno je palo, to također možete vidjeti po volumu, znači koji je onako prilično, prilično nizak u odnosu na neki prethodni period. Također imate podatke o tome koliko NFT-a je prodato i vidite da je taj broj pao, ali opet kažem, ovo je početak marta i možemo da damo neku prognozu da će to biti od prilike do ovde negde, ali opet niže nego prethodni mesec. Tako da, eto, čisto neki podaci. Inače, Goldman Sachs će ponuditi ETH fond klijentima kroz Galaxy Digital. Ovo ništa nije neočekivano, videli smo koliko su jako ušli u ETH ekosistem i to je nešto sam pričao godinama, da će veliki ući tek onda kada budu mogli na neki način da imaju kontrolu, da kontrolišu tržište ili time što će, na primjer, imati puno bitcoina pa mogu da manipulišu cenom,
ili tako što će kontrolisati određene bitne infrastrukturne delove, kao što je recimo sada kod ETH-a. Tako da, logično, ne žele da daju svoj novac tamo negde gde nemaju kontrolu, tako da to je logična stvar. To opet cenovno može da bude veliki boost, ali se ljudi plaše naravno od velike kontrole i uticaja bankarskog, tradicionalnog bankarskog sistema. Kada smo kod tradicije, vidimo na pumpama da su sve veće cene. Prilično fino ovde možete da vidite šta sve skače i koliko skače. Uđete i vidite čart, uranijum naravno skače jer ono, puno ga ima, na primjer, gde? U Ukrajini, naravno, drvo, sve to što se generalno koristi, sve to čega ima i po Rusiji i po Ukrajini, naravno, dosta skače, tako da slobodno pratite to ovde. Veliki problem je, naravno, kada skače cena goriva, sve u prodavnici mora da bude skuplje jer sve u prodavnici se nekim vozilom koje koristi gorivo doveze, tako da apsolutno će to uticati na sve cene, tako da to nam je trenutna situacija. Tako da je to bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se dopao, ostavite like, vaše komentare na celokupnu situaciju, pišite dole da li tradujete, šta tradujete, sve ostalo slobodno u komentarima, pa se vidimo u sledećem klipu.